Naš sledeći sagovornik na Accelerate Checkpoint u okviru Accelerate Talksa je i Ljubisav Stojiljković, menadžer poreza Nel Grupe. Ljubo, dobrodošao. Bolje da se naš. Hvala. Kako se osjećaš? Kako ti se čini event? Pa, odlično. Prvi put sam na ovakvom eventu u Neltu i baš onako vrlo, vrlo pozitivno, da kažem, oduševljen i organizacijom i kako je to, da kažem, kako za sad teče. Ja ti čestitam, od skoro si postao menadžer poreza. Ti si doživao lično ubrzanje svakako. Da. Radiš u financijama i radio si na različitim pozicijama u financijama. Šta je ono što ljudi ne znaju o financijama? Pa ajde da kažem, ne znaju, ali ono što je, na primjer, šta ljudi misle kao neka pretpostavka o financijama, da. Da je to administracija, da je to repetitivan posao ili da je to nešto što onako je, ono, sediš u nekom budžaku, radiš sa nekim papirima, a možda je tako bilo, ne znam, pre 30-40 godina. Danas je to sve samo ne tako. Baviš se projektima, imaš vrlo dinamičan radni dan u smislu tekućih stvari, uvek imaš neko pitanje, bez obzira na kojoj si poziciji i kojim se konkretno poslom u okviru finansija baviš. Tako da je vrlo onako izazovno i nešto što meni lično prija. Nije ponavljajuće, da tako kažem. Ti si radio na projektu e-fakture i to je jedan od top akcelerator projekata. Dobili ste priznanje za top akceleratore za 2022. godinu. Koliko je izazovno bilo raditi na tom projektu i koji su benefiti za sve nas? Pa, ne mogu da kažem da nije bilo izazovno, odnosno čak suprotno, bilo je u nekim trenucima onako dosta i teško i stresno. Najviše zbog obima posla, zbog kratkih rokova i zbog toga što je nešto, to je nešto što je novo svima nama. Kad kažem svima nama, mislim i na privredu, i na institucije koje to implementiraju i generalno na korisnike, ali i na ljude koje fakture ne direktno, već indirektno tangiraju. Da li su to prodavci, da li su to kupci, da li su to ljudi koji prosto treba da dostave fakturu. Tako da, jedan sveobuhvatan projekat koji ima ono, puno nekih checkpointa koje je trebalo stići i svašta nešto završiti, u tom smislu jeste bilo izazovno. Ali uspeli ste? Jeste. Ono što je, da kažem, dobra strana svega, to je što negde kroz takve projekte ti prosto upoznaš i ljude sa kojima radiš i budeš srećan što radiš sa ljudima koje krasi timski duh i profesionalnost i onda shvatiš da svaki cilj je zapravo dostižan, a negde koliko god je projekat težak, u stvari ti mnogo više naučiš i mnogo sebe onako više unaprediš, i ti i kolege. I to je, da kažem, sa te strane ono šta smo radili. Što se tiče samih benefita za sve nas, ja uvek sam za digitalizaciju i za bilo kakvo unapređenje koje, da kažem, onako menja taj status quo. E sad, malo je teško, kao što sam rekao, pošto je novo svima, da negde mi te benefite vidimo odmah. Treba da se preleže ove dečije bolesti, da se malo i svi naviknemo na taj novi koncept te fakture, da je sada sve digitalno, da sada imamo, da kažem, skroz onako i drugačije procese i drugačije radimo nešto što smo do pre par meseci radili na neki drugi način. Kad sve to prođe, mislim da ćemo onda tek da uvidimo stvarne benefite digitalizacije i da prosto i privreda i mi kao deo privrede još nadograđujemo na to dalje i naše interne procese i automatizaciju i tako dalje. Znači, sledeća godina, ovo vreme, na sledećem Accelerate Checkpointu možemo da ponovo razgovaramo o benefitima e-fakture, eto, recimo. Tako je, možda još nekom drugom projektu koji se naslanja na to. Naravno, držimo palčeve da ih bude što više i što više uspešnih. A kad smo kod projekata, koji projekat ti se dopao da nisi ti radio na njemu ili tvoj tim? Neki projekat koji je dobar primer implementacije naše strategije? Kad si poreznik, odnosno kad se baviš porezima, teško je da te zaobiđe bilo koji projekat. Aha. Ili direktno ili indirektno, ali da kažem da kao odgovor na ovo pitanje, prvo i na pamet mi pada data management projekat, jer opet je nešto vezano za digitalizaciju i projekat koji u suštini bazira na tome da mi kao kompanija neke podatke koje već imamo u velikom broju, da ih koristimo u neki sasvim novi i drugačiji način i da naše procese i poslovanje dodatno da napredimo praktično sa onim što već imamo. I meni je to kao koncept strava stvar i mislim da takvih projekata treba da bude što više. I puna podrška za kolege koje rade na tome i ako mogu da pomognem, bit će mi zadovoljstvo. A gde pronalaziš inspiraciju ti i tvoj tim za
rad na projektima? Da li su to neki poslovni izazovi, ljudi, vrednosti, tržište? Pa sve od toga, ali mislim da najviše sad ja lično u izazovima, odnosno da kažem ako imaš neki izazov, problem koji da li iz tekućeg poslovanja, da li je ono striktno vezan za poreze, da li se oslanja na poreze, a dolazi iz biznisa ili iz nekog procesa, prosto to zahteva kreativu, odnosno ti treba nešto da rešiš, da tako kažem. Sad možda ta reč zvuči onako grubo, ali u suštini ta kreativnost i mogućnost da prosto kroz posao ti izražiš neko svoje mišljenje, odnosno da daš neki doprinos na nekom polju. To je, da kažem, jedna prva stvar. Naravno, sve to treba da prati tim, odnosno ljudi sa kojima radiš. To je veliki plus u Neltu, gde je negde taj, kao što sam rekao, i profesionalnost i timski duh i negde sav rad padne u drugi plan kad imaš ljude sa kojima radiš i koji su kvalitetni i koji mogu tebe da prate, odnosno od kojih ti možeš puno da učiš. Tako da to su, da kažem, neka dva glavna drajvera za mene. Kaži mi, kakvi su planovi za naredni period? Ovi planova ima puno, barem kad su u pitanju sad da pričam striktno o porezima i o tom nekom užem svom timu. Pre svega negde usložnjavaju se i procesi, administracija, legislativa takođe, ne samo na tržištu Srbije, već i u regionu i odnosno na svim tržištima na kojima poslujemo i negde tehnologija sve to prati i onda treba prosto sve to uvezati i onako malo dodatno utegnuti. Tako da mislim da će bliži naredni period da bude baziran upravo na tome, da negde još dodatno te procese uskladimo i utegnemo. A sa druge strane, ako pričamo o širim oblastima, ne samo porezima, mislim da nas tu čeka još dosta sličnih projekata kao i faktura, jer negde i na tržištu Srbije, ali i na tržištima regiona, ubrzano se radi na toj digitalizaciji i izmenama propisa koje omogućavaju digitalizaciju, to onda znači da i mi kao privreda moramo na to da odgovorimo. Tako da mislim da će takvih projekata biti još i takođe da interno sve što možemo da iskoristimo taj momentum, da se dodatno automatizujemo, digitalizujemo i da unapredimo sve procese. Spremni smo za novo ubrzanje. Jesmo, svakim danom sve spremni. Ljubo, hvala ti što si bio naš sagovornik danas. Vidimo se večeras na žurci. Hvala na pozivu, vrlo rado.